Konferencija za novinare povodom derbi utakmice 6. kola Super lige u ženskoj konkurenciji. Jagodina u nedelju dočekuje ekipu Železničara iz Inđije. Dragan Markov, trener ekipe je na konferenciji, a i kapiten Aneta Ančić. Dragan Markov. Dobar dan svima, poštovanje. Evo nastavljamo posle pauze zbog obaveza reprezentacije zvane IHF nedelje selekcije u celoj Evropi, već se nastavilo prvenstvo odmah, znači u sredu smo odigrali u Nišu, u utakmicu, igrali smo nerešano s ekipom na Ise, teška utakmica iza nas, nismo je baš dobro odigrali, ali eto na kraju nerešano i to je to, idemo dalje, ono što nas čeka, evo nema, ovo je baš težak tempo za sve nas, već u nedelju ste najavili derbi utakmica sa ekipom Željezničara iz Inđije, ekipom s kojom smo unazad godinama uvek igrali finala i ovo je jako teške i neizvesne utakmice, mislim da nas i u nedelju to isto očekuje. Ono što je kao i uvek nama jako bitno da pravamo da pozovemo publiku, da dođe zaista da podrže devojke, jer jako je teška utakmica i oni mi kandidati za vrh i takođe jako bitna pogotovo u ovom i rasporedu. Znači, još jednom utakmica se ne igra u subotu, nego u nedelju u 19 časova ovde u sportskoj hali Jasa, tako da još jednom poziv publici, ljubiteljima sporta da dođu zaista podrže devojke, da im pomognu da probamo tu utakmicu derbi da dobijemo i da rešimo svoju korist. Toliko, hvala vam. A sada kapiten ekipe, Aneta Adžić. Pre svega dobar dan svima. Nema tu ništa puno da se doda posle trenerovih riječi. Očekuje nas do sada jedan od najtežih mečeva sa glavnim konkurentom za osvajanje titule. Uvijek kad smo igrali sa Inđijom, utakmice su bile neizvesne do samog kraja. Mi se spremamo, imamo još koji dan da ispravimo greške iz prethodnog meča i svesni smo da je Inđija ekipa koja daje najviše gola u napadu, ali i ekipa koja do sada ima najmanje primljenih golova i potrudit ćemo se da tako utakmica i bude se odvijala. Nadamo se pozitivnom rezultatu i eto za kraj bih pozvala sve ljubitelje rukometa koji su u mogućnosti da dođu i da budu uz nas u nedelju od 18 časova u hali Jasa. U 18 časova počinje utakmica. Dobro, u 18 časova počinje utakmica u nedelju. Da. Ništa, to je to. Ako nemaju pitanja, konferencija je završena.